Danas ćemo govoriti o budućnosti tehnologije i kako ona menja naš svet. Tema našeg programa danas je veštačka inteligencija, nešto što je sve više prisutno u našim životima i što će sigurno uticati na to kako ćemo živeti, raditi i komunicirati u budućnosti. Pridružite nam se u ovom izuzetnom putovanju u svet IT-a. E sad, verovali ili ne, ovu najavu koju sam ja pročitala nije napisao čovek, nego je napisao kompjuterski program koji se zove OpenIA. On funkcioniše tako što u stvari vi njemu zadate zadatak, ukucate pitanje, opišete šta vam treba i ispisani odgovor u stvari stiže istog momenta, za svega par sekundi. A tokom razgovora vidjet ćete kako to tačno izgleda. Sa mojim današnjim gostima razgovarat ću o tome šta to znači, o prednostima i manama veštačke inteligencije koja se polako smešta među nas. Moji gosti večeras Anastasija Uspenski sa portala Netokracija i Ljubiša Bojić ispred Laboratorije za digitalno društvo i Instituta za filozofiju i društvenu teoriju. Dobro vam veče. I dobro mi došli. Meni je ovo izuzetno zabavno, zato što sam i sama možda pre par dana otkrila šta ovaj program može. I evo, može da napravi najavu za televizijsku emisiju, ako mu objasnite da je on voditelj jedne ovakve emisije. Može da napravi pitanja za ovu temu. I ako se slažete, hoćemo da idemo po pitanjima koje nam je postavila veštačka inteligencija. Što da ne? Ovako su napisali. Kad smo mi postavili to pitanje, šta biste pitali naše goste u nastavku ovog četa? Kaže, od kada ste počeli da se bavite veštačkom inteligencijom i šta je vaše iskustvo u ovoj oblasti? Sad, pošto to dugo traje, ovo ćemo da preskočimo. Ali, u svakom slučaju, sledeće pitanje je kako biste opisali današnje stanje i razvoj veštačke inteligencije? Šta vi kažete, gospodine Bojiću? Na kom je ovo nivou? Ovo je AI to the people moment. Trenutak kada mi uviđamo mogućnosti veštačke inteligencije. Možda i ovo evolucija, ali za nas to predstavlja nešto revolucionarno i to vidimo po broju ljudi koji koristi ChatGPT i broju ljudi koji su se registrovali. GPT-3 i ostali jezički modeli koji su građeni na transformeru koji je open source postavka, dakle framework za treniranje tekstova, u suštini mogu da razumeju tekst. I to je ono što je revolucionarno. Mogu da razmišljaju i da odgovore, da naprave originalni odgovor. Da, vi zaista, Anastasija, evo da nastavimo, vi zaista imate utisak da razgovarate sa partnerom. Dakle, nemate utisak da dobijate, ne znam, kompjuterski generisane šture odgovore. Za naše gledalce je zanimljivo da to sve je moguće raditi na srpskom jeziku. Dakle, ne morate da to radite na engleskom. Pa jeste moguće na srpskom jeziku, međutim, alati koji postoje za srpski jezik nisu toliko razvijeni kao što su alati za druge jezike. I to jeste malo problematično, zato što jeste on super, jeste da on stvarno dobro odgovori i da, što vi kažete, imamo utisak da pričamo sa stvarnom osobom, ali stvar je u tome što postoje ti NLP modeli. To su specijalni alati koji se koriste u veštačkoj inteligenciji za razvoj jezika, od tuda Siri, Apple-ova i ne znam, drugi asistenti koji su stvarno odlični. I međutim, oni ne postoje u srpskom jeziku. Zato je ChatGPT ne tako sjajan kada priča na srpskom, iako i to i dalje super zvuči, kao što priča na engleskom. Tako da sve je to do treninga i do, kako da kažem, razvoja tih sistema. Znači, stvari što više nas se uloguje i bude sa njim radilo, to će on više da pamti, je li vas dobro razumem? Ne samo to, ne samo to, nego je stvar u tome što ti modeli za srpski jezik, koji su alati koji se koriste u razvoju tih jezičkih velikih modela, kao što sam već spomenula, Siri, ChatGPT i tako dalje, još uvek nisu u toj fazi razvoja u kojoj su na engleskom. Ja sam samo htela da kažem da su odgovori koje dobijamo na engleskom jeziku još uvek su još bolji od ovih koje čujemo na srpskom. A i ovo je zaista stvarno sjajno. Kaže nama GPT, u stvari kaže meni, da pitam vas, koji su najvažniji primeri primene veštačke inteligencije u našem svakodnevnom životu? Sistemi za preporuke, na primer, koji nas izlažu sadržajima na društvenim mrežama, su nevidljiva sila, uslovno rečeno, nešto što određuje šta ćemo mi videti u svakom trenutku, šta će nam se pojaviti na nekoj društvenoj mreži i nešto što nas drži da koristimo što duže te društvene mreže. Drugi primjer, ovaj
revolucionarni primer koji unosi veliku razliku jeste GPT-3 i ostali modeli jezički, zato što će on otvoriti veliki prostor za biznise, jer vi možete napraviti start-up koji ćete da napravite tako što ćete istrenirati ovaj GPT-3 za neku oblast posebno. I onda će to uneti veliku razliku i otvara se čitav novi prostor u digitalnoj ekonomiji, kao što je to bilo kada je napravljen Android i kada su neki iz Srbije iskoristili, na primjer, ili Facebook aplikacije i tome slično, i napravili su velike kompanije. Dakle, sada imamo mogućnost, imamo jednu platformu, zato što je ovo u stvari građano za developere. ChatGPT je neka vrsta marketinga, sada ceo svet zna za to i sada mi možemo, ako želimo da izgradimo neku aplikaciju, neki biznis, da to uradimo tako što ćemo istrenirati modele veštačke inteligencije. Veštačka inteligencija će raditi dosta toga za nas, ali u početnom stadijumu će biti prostora za kreativnost i mi ćemo moći da možda drugačije postupamo, da znamo kako da pretražimo, da dođemo do podataka, da iskomuniciramo i da brzo kreiramo neke stvari. Dakle, neke osnovne stvari radi veštačka inteligencija, a mi se nadovezujemo na nju. To je trenutni korak u razvoju. Da, trenutno je to moguće. Sad, jedno moje pitanje. Kada se uđe na onu početnu stranu ovog četa, tu se pojavljuju ona ograničenja i onda nam se tu kaže da svi podaci koji su uneti u tu veštačku inteligenciju, jeli su do 2021. godine. Dakle, mi ne možemo sad da razgovaramo, ne znam, o ratu u Rusiji. To je posle 2021. Ali, ako mi ovde govorimo sa već unapred unetim podacima, koji dolaze sa milion strana, koliko mi onda pričamo o veštačkoj inteligenciji, a koliko samo pričamo o generisanju svega toga što je kao razni oblik data već uneto u program? Pa dobro, to jeste princip po kome veštačka inteligencija zapravo postoji. Funkcioniše, da tako kažem. Zato što nije to neki robot koji je nijotkuda počeo da imitira čoveka. On tom obradom velike količine podataka zapravo imitira ljudski mozak i on funkcioniše na taj način. Zašto je ChatGPT malo savršenija, da kažem, tehnologija? Zato što on bukvalno imitira ljudsko iskustvo obradom te velike količine podataka. On nema unapred izdiktirana uputstva, kako da kažem, kao kada pravite tortu i čitate recept i po njemu radite, nego on ima jednu veliku količinu podataka kojom imitirajući ljudski mozak obrađuje i onda baš zato deluje tako kao osoba kada vi pričate sa njim. Da, to je drugačije. Jel doda ono nešto svoje? Dakle, šta je... Da, da. I mislite da doda nešto svoje? Jeste. On je uvijek kreira neki novi tekst i ponaša se kao neka osoba koja ima 5 milijardi inputa tekstualnih i koja na osnovu toga, koja zna mnogo više nego bilo koja osoba na ovom svetu. To je ono što su i naše istraživanja pokazala i onda kreira originalni tekst. Zato on ne navodi izvore. Bilo bi savršeno kada bi taj pretraživač mogao da navede te izvore kada ga nešto pitamo, na osnovu čega je on to nešto zaključio. Ali to je njegovo mišljenje, kao što mi imamo mišljenje o bilo čemu. Da, ja sam onako... Malo pre smo se bavili aktuelnostima i pričali smo o Kosovu i ovom rešenju. Ja sam ga pitala koje su moguće rešenje za Kosovo. On je izlistao upravo ono o čemu mi danas pričamo. Vrlo sličan program sporazuma. Potpuno mi je to neverovatno. Jedno pitanje koje je došlo sa četa. Koje su vaše zabrinutosti u vezi sa budućnošću veštačke inteligencije i kako one mogu da se reše? Jel postoje neke brige kod vas? Pa postoje, zato što veštačka inteligencija će na neki način da menja naš mozak. Ona već to radi. Imamo knjigu Digitalna demencija koju u suštini govori o tome da mi više nismo ono što smo bili. Naročito ove nove generacije koje su usmerene da veoma brzo rade neke stvari, da imaju multitasking i tome slično. Dakle, ona nas ograničava i u neku ruku kada nas izlaže tim sadržajima kako bismo ostali i koristili te društvene mreže i pretraživače i njihove usluge. I pitanje je kakva će budućnost da bude generalno i da li ćemo mi biti
malo nalik na Homer Simpsonu svi ili ne. To baš i nije svetla predikcija. To je vaša boja. Ali zato treba da istražujemo veštačku inteligenciju, kako ona utiče na društvo i da prilagođavamo zakone tome, da tehnološke kompanije nemaju primat u tome, u tim odlukama koje su ključne i koje utiču na algoritmima, koje utiču na veliki broj ljudi. To je ono što je... I sad, Anastasija, ako sam ja đak nekog razreda i ako uđem u ChatGPT i kažem napiši mi esej do, ne znam, 1000 reči o knjizi Na Drini Ćuprija, on će to i da uradi. To je moja bojazan kao roditelja. Dakle, i pošto znam, evo, deca me sada neće voleti, ali to se radi i radi se sve češće u našim školama. Pa možete u našim da školama. Odahnete. Da. Jel mogu? Pa možete, ajde, recite. Zato što, evo, ja sam se isto igrala, iako sam iz škole izašla dosta davno. Ja baš često testiram ChatGPT, svašta ga nešto pitam, pa sam ga pitala da mi napiše sastav o Svetom Savi. Dobro. I on je prilično dobro napisao taj sastav. Naravno, on je sve kreativniji što mu više potpitanja postavite i što mu više nekih zadataka dodatnih zadate. Ja sam mu rekla, napiši mi sastav o Svetom Savi, neka tema bude Sveti Sava i deca i neka ima anegdotu u sebi i na kraju pouku. Baš da bude onako sižajno kao što izgledaju narodne pripovetke o Svetom Savi. I on se snašao na srpskom. Napisao mi je priču o tome kako je Rastko Nemanjić postao Sveti Sava. Znači, nije loše, on je izvukao podatke. Evo, sada ide jedna priča o Svetom Savi gde se spominju deca, ali to je neki biografski podatak koji je prilično skinut ili sa neke Wikipedije ili tako nešto, što upravo dolazimo do toga da ti alati za srpski jezik još uvijek nisu toliko dobro razvijeni. Ali, kada sam ga pitala da mi napiše na engleskom, sastavo na istu temu i sa istim zadacima, on je stvarno napisao smislen sastav na engleskom jeziku. A kada biste ga zamolili sutradan da uradi to isto, jel biste dobili isti rezultat ili različit rezultat? Pa ne verujem da bih dobila različit, zato što se ti podaci još uvek prikupljaju i mislim da bi to razvojem nekog sledećeg, jel tako? Mislim da su različiti u principu da uvijek nešto različito napiše. I korisno je, sada više nije bitno da pamtimo stvari. Mislim da to nije ključno, već kako da dođemo do informacije. To je osnovna razlika u ovom novom dobu u kome živimo i zato trebaju da se spremaju mladi ljudi na neki način. Tako obrazovanje da se formuliše, da imamo jedan mindset, način razmišljenja koji govori o tome kako mi da iskoristimo te nove tehnologije, a ne one nas. Da, ali opet, kakav će to mindset biti ako mogu da se obrate ChatGPT-u i da mu napiše sve što im je potrebno? Pa onda treba ljudi da povezuju stvari, da razmišljaju o tome kako da dođu do nekog originalnog daljeg progresa u raznim oblastima. Dakle, da koriste ChatGPT i ostale alate da kreiraju neke sadržaje, ali onda da daju neki svoj pečat tome. Dakle, to je nadogradnja sada na veštačku inteligenciju. Da, mi smo ga pitali da li je veštačka inteligencija opasna. I ovo smo dobili kao odgovor. Bukvalno je potrebalo nekoliko sekundi. Veštačka inteligencija može da bude opasna ako se ne koristi u dobre svrhe i ako se ne kontroliše pravilno. Može proizvesti neželjene posledice ako se koristi u kriminalne ili štetne svrhe, kao što su automatizovani phishing napadi i lažne vesti. Međutim, odmah je prebacio na dobro. Korišćenje veštačke inteligencije u dobre svrhe može da donese mnogo koristi i pomoći u različitim oblastima. Važno je držati se etičkih standarda. E sad, ovo je meni zanimljivo. Ko je ovde dužan da se drži etičkih standarda? I šta se dešava sa podacima ako su oni uneti sa predrasudama, ako su uneti zlonamerno? Onda i ti podaci za sve nisu ili jesu relevanti. Kako to onda ide? Pa dobro, ja bih se složila sa ChatGPT-em da sve može da se iskoristi u dobre i u loše svrhe. Znači, bukvalno lek neki može da pomogne, a može i da se iskoristi u proizvodnji neke štetne supstance. Što se tiče tih etičkih normi, ja mislim da bi one mogle da postoje u nekom momentu i da se radi na nekim, da kažem, državnim nivoima, da se one razvijaju i da kontrolišu neke firme, recimo, koje koriste veštačku inteligenciju i generalno da kontrolišu korišćenje samog tog alata. Ali sad, koliko to može zaista da bude iskontrolisano, to zaista
u ovom trenutku i ne znamo. Da, to je malo... Zakon kasni, na primjer, za veštačku inteligenciju u Europskoj uniji, u Americi isto, još nisu doneti zakoni koji regulišu veštačku inteligenciju. Mi smo ovdje u Srbiji imali radnu grupu za etiku veštačkoj inteligenciji i u tome smo učestvovali kao institut. Napravili smo neki iskorak u nekim oblastima u odnosu na svet. Nauka i zakonodavstvo kasne za novim tehnologijama i obrazovanje. Da. Tako da to je osnovno pitanje, jer nove stvari se dešavaju, svet se menja, a mindset koji ljudi ostaje isti. Treba naučiti prvo nastavnike i profesore kako veštačka inteligencija utiče, šta se dešava, koji su najnovi trendovi, pa onda tek oni da nauče studente. A kod ovoga, kada smo već pričamo o ChatGPT-u, mislim da je najveća opasnost to da te velike tehnološke kompanije mogu same da modifikuju i da kažu koji će biti neki odgovor ili da usmeravaju javno mnjenje. Da. Jedno od pitanja koje mi je predložio naš chat za vas jeste o uticaju na razne industrije i poslove. E sad, to je zanimljivo, zato što kada vidimo kako ovo sve funkcioniše, možemo tačno da zamislimo određena radna mesta koja će postati potpuno bespotrebna ako nam veštačka inteligencija sve napiše, ako nam objasni, ako nema potrebe za istraživačkim radom, sad ne znam. Da li će ljudi tada biti kreativni i razmišljati o novim tehnologijama, o tome kako da olakšaju sebi i drugima život? Da li će razmišljati duboko, povezivati se sa članovima porodice na jednom dubljem nivou? Ili će čovečanstvo postati zavisno od novih tehnologija, od tih sadržaja, na neki način kao biljke koje neguje veštačka inteligencija. To su sad ta dva pravca, a možda će biti i neka mešavina. Jedan dobar, a drugi poguban. Tako je. Zato možemo da se trudimo da radimo u ovom pozitivnom smeru da veštačka inteligencija bude na korist ljudi i građana, a to je naravno ako tehnološke kompanije sarađuju sa vladama. I sad, Anastasija, evo za kraj, nemamo više vremena, iako je ovo prezanimljiva tema, rekao je Ljubiša na samom početku, ovo je taj moment kao veštačka inteligencija to the people. Jel mislite da će ovo u nekom momentu početi i da se naplaćuje? Pa već je najavljeno da će sljedeća verzija ChatGPT-a da se naplaćuje. Što može, eto, da bude neki odgovor na ono prethodno pitanje, da li će nas zameniti, da li će zameniti neke poslove. Ukoliko se uvede to naplaćivanje, bit će ograničeno njegovo korišćenje, zar ne? Ja sam već plaćeni korisnik, ali ne GPT-a, već GPT-3 jednog drugog jezičkog modela koji se koristi za start-upove. I sada gledamo kako možemo da iskoristimo za razne alate i da napravimo za kreatore, za društvene mreže i tome slično. Da, dobro. Ovo verujem da je tema sa kojom zaista tek krećemo i da se upoznajemo, tako da bit će prilike i da razgovaramo i dalje. Puno hvala što ste bili. Hvala vama. Hvala najljepše. E sad, pitanje za vas. Da li ste već zaboravili na onaj intervju sa serijskim silovateljem u Informeru? Na optužbe za silovanje i brojne druge probleme sa kojima se žene suočavaju? Jelena Riznić iz Ženske solidarnosti sigurno nije. A razlog za to je što se već mesecima suočava sa pretnjama i proganjanjima muškaraca, a tužilaštvo to, po njenim rečima, za sada ignoriše. Još 2019. Jelena Riznić prijavila je slučaj proganjanja nadležnim institucijama, nakon čega je čovek protiv koga je prijavu podnela dobio je zabranu prilaska i meru obaveznog lečenja. Međutim, te mere prekršio je kada je, prema Jeleninim rečima, na Instagram profilu predsjednika Aleksandra Vučića napisao da će je ubiti jer mu je upropastila život. Usledio je pritvor od mjesec dana, nakon čega je pušten, slučaj zatajio, a Jelena prepuštena sama sebi. Tražeći pomoć, došla je do zamenika tužioca, ali joj je on, kako tvrdi Riznićeva, rekao da je na slučaj zaboravio. Moje pitanje nakon svega, u stvari, ko ima tu vrstu moći da na svom radnom mjestu može tek tako da kaže zaboravio sam i da se ne plaši nikakvih reperkusija. Dakle, neću ja da odgovorim na to pitanje, ali mi svašta pada na pamet. A druga stvar koja mi pada na pamet jeste, jel me neko kažnjava zbog protesta? Jel neko tendenciozno ovo radi? Zato što sam bila jedna od žena koje su predvodile proteste pre nekoliko meseci. Slučaj je pokrenut tek prošle nedelje kada ga je Jelena iznela u javnost. Zašto tek tada? Samo je jedno u moru njenih pitanja. Moj mehanizam odbrane je malo više napadački i imam tu vrstu drskosti koja vam je potrebna u ovoj zemlji da biste srvali sa institucijama. Šta sa onim ženama koje sve to nemaju?
i ne moraju da imaju, zato što bi to trebalo da imaju institucije za nas. Dakle, trebalo bi da nas štite bez pitanja. Neko ko bi baš jako volela da samo zamolim sve koji gledaju da uvek budu taj glas onda kada mi ne možemo i da vrše pritisak onda kada smo mi nemoćni u nekim situacijama, jer nekada samo to pravi razliku i velika je stvar. U ovim situacijama jeste velika stvar, znači, bukvalno znači život. Šta i kako radi institucije, još jedno je nametnuto pitanje. U konkretnom slučaju propust je što istraga nije bila efikasna i delotvorna, kao i što nije izvršeno ponovno psihijatrijsko veštačenje, kažu u Beogradskom centru za ljudska prava. Takvo postupanje budi nemir ne samo Jelene, nego i svima nama koji se sutra možemo naći u poziciji žrtve. Dakle, tužilaštvo je dužno da preduzme sve neophodne mere i da zaštiti žrtvu, dakle da obezbedi njenu bezbednost i da procesuira odgovorne. Možda su se ovde ispunili elementi po zakonu zaštite lica s mentalnim smetnjama. Možda je čovek mogao, ako je već opasan za sebe i drugi, da bude prinudno hospitalizovan. Ali, dakle, to je sad sve ono o čemu mi možemo da nagađamo. Dakle, svakako su organi vlasti i Ministarstvo unutrašnjih poslova i nadležno tužilaštvo mogli da ocene da li su ispunjeni uslovi za ovako postupanje. Odgovarajuće postupanje nadležnih organa važno je i za preventivu, dodaje naša sagovornica. Neefikasno postupanje tužilaštva po krivičnim prijavama šalje poruku i svim budućim počiniocima krivičnih dela da neće biti brzo i adekvatno procesuirani. Za ovaj slučaj tražili smo objašnjenje i od Tužilaštva za visokotehnološki kriminal. Njihov odgovor biće emitovan čim ga budemo dobili. Marija Čanković, Televizija Nova. Novak Đoković ponovo na tronu svetske teniske liste. Pobeda u velikom finalu na Australian Openu donela mu je, osim prvog mesta na ATP listi, ponovo, i 22. pobedu na Grand Slam turnirima, 10. pobedu na otvorenom prvenstvu Australije. I hajde malo da popričamo o tome. Moj kolega Ivan Govedarica, novinar Sport kluba, među nama. Ivane, dobroveče i hvala ti. Hvala ti. Dobroveče, Maja, hvala na pozivu. Kako si ti doživeo ono finale onako kako je bilo? Meč je išao onako fino na Novakovu stranu. Bilo je naravno nekih padova, ali uglavnom je bio uspon ka tome što smo svi priželjkivali. Tako da sam se nekako već i pripremio kao onome što se i desilo posle tri seta igre, to je Novakova pobjeda. Burno je naravno bilo. Čak smo kolega Nebojša Višković i ja uživo pratili meč u ovom našem podcastu Wish and Go. On je i zaplakao. Tako da je bilo, jeste, i bile su onako uživo suze u tom emisiji. Ali te Nebojšine suze, hajde da se nadovežemo odmah na to. Ja ne znam ko nije zaplakao, ali iskreno. Mislim, i ovako u prepiskama sa prijateljima, to je toliko bio jedan emotivan trenutak koji možda i nismo očekivali da će se desiti. Novak se držao do onog trenutka kada je ušao u ložu gde je bila njegova majka, gde je bio njegov brat. I onda je doživeo taj kao katarzu neku. Da, kao neku katarzu. Kako ste to videli? Evo i ti, Nebojša. Sve je to jako dugo trajalo. Zapravo traje čitavih godinu dana. Dakle, nije ovo sada ovakav ishod i da Novaka vidimo na kraju sa peharom i eto. Desilo se, jeste, zaista je bilo vrlo, vrlo emotivno sve pod velikim nabojem i zaista divno. A šta to po tebi, Ivane, govori o njemu samom, o toj jednoj samokontroli? O tom fascinantnom stanju svesti koje on zaista kao igrač i kao čovek ima. Jer svaka njegova izjava, sve što je bilo posle ove pobede je besprekorna. Nigde se ne vidi ništa osvetnički, ništa se ne vidi, ne vidi se ogorčenje za koje verujem da ljudski je da ga je imao. Dakle, neverovatno je koliko on sve nosi sa neverovatnim dostojanstvom, sa jednim manirima zaista pravog gospodina. Apsolutno, baš onako, mada i on se jako često osvrće na taj svoj holistički pristup u celoj toj priči, gde je on zapravo reč nije, on i to apsolutno nije zamerio. Tako da to je Novak, jednostavno. To se samo onako jednostavno pokazuje baš to što si rekla, kako je veliki gospodin. A što se tiče samog terena i igre, on je u trenažnom procesu od najranijeg doba i jednostavno naučio je kako da kontroliše emocije na terenu. Ja ću sada samo citirati Ivaniševića, njegovog trenera. Jednom prilikom smo pričali, intervju smo neki radili, kada je Goran rekao, a govorili smo o njegovom Wimbledonskom finalu, ja sam ga pitao, u redu, sigurno se stegne ruka i onda ne možeš da igraš onako kako treba, pritisak
i veliki događaj i tako dalje, u kom momentu pustiš ruku i onako počneš da uživaš na terenu, da li si ikada osjetiš konforno? Kaže, ne, ne, kao nije ruka problem. Ti kada izlaziš na centralni teren da igraš finale Grand Slema, tebi se prvo ceku noge. I mislim da više nikada ni ne prorade, ali jednostavno odradiš to onako po inerciji. Tako da i Novak sasvim sigurno je podložen takvim nekim reakcijama, emocijama. Jednostavno samo se radi o tome ko će to bolje da iskontroliše, a pokazuje koliko je jak u glavi, koliko može taj pritisak da istrpi, da pretvori i pretoči u nešto dobro, to je zaista sjajna igra koju mi je svoj ovaj turnir. Da, do duše ovoga puta u Australiji, ta neka, ako je nervoza, bila je prema njegovoj loži. Bilo je malo prema bratu, bilo je malo i prema treneru. Kako si ti gledao na sve to? Jesi li se plašio da li će se nešto desiti u samom finalu? Pa nisam u principu, zato što kada Novak tako reaguje, onda je tu. To znači da je prisutan. Možemo sada razgovarati o tome da li je to u redu, da li dobru sliku šalje pre svega mladim sportistima. Apsolutno, znam. Tako da mu ne treba ni zameriti. Upravo je to bila poenta priče. Ljudi oko njega su navikli da se on tako ponaša, ali to, opet kažem, to je generalno u njegovom karakteru. I potpuno očekivan, nije ovo prvi primjer da se to dešavalo, ali važno je da je prisutan, važno je da je u tom trenutku na terenu i da svi rade za jedan cilj, a to je taj rezultat koji se na kraju dogodio. Na kraju krajeva i Novak se i zahvalio svom timu i celoj ekipi, jer su oni podneli zaista i veliki teret i veliki pritisak svega ovoga što se desilo u Australiji. Da, bilo je problema, ta njegova povreda i bilo je trenutaka kada se, sigurno sam i on i njegov tima, naravno i cela nacija plašila da će Novak morati da odustane zbog povrede. Na svu sreću nije se to desilo. A tu je i ona situacija koja je bila sa njegovim ocem. Šta mi danas o tome znamo? I koliko negde misliš da je bila prava ta odluka, taj njihov dogovor koji su postigli da otac ne prisustuje samom finalu? Verovatno je to skinulo zaista veliki pritisak sa Novakovih leđa, jer mu još neke dodatne stvari koje su uticale na odvlačenje fokusa od meča nisu bile potrebne. Dakle, zna se šta je cilj, zna se zašto su došli. Došli su da on osvoji Melbourne i na kraju se to i dogodilo. Jednostavno, mislim da ne treba pridavati toliko pažnje cele toj priči. To sve, čini mi se, ide u sklopu njega, njegovog tima, njegove familije. Znamo kako funkcionišu već godinama unazad. Možda je trebalo drugačije odraditi taj PR, ali Novak je opet sa druge strane baš imao svoje i normalne i pomirljive izjave i prema Australiji i prema navijačima i tako dalje. I mislim da je jednostavno to stavljeno onako ad acta. A što se tiče povrede, pa povreda sama po sebi jeste nezgodna, ali on manje više zna da u martu mesecu neće igrati tenis. Indian Wells pa Miami idu do sredine aprila, čini mi se, produžena ta zabrana ulaska u Ameriku nevakcinisanim osobama bez izuzetaka. Tako da je bilo apsolutno logično da će uraditi to, pa makar i na jednoj nozi, da će probati da igra. Jer jednostavno znamo kakav je borac i kada, ako ne sada. Tako da momenat se poklopio, povreda je bila sve blaža i blaža, ako to tako mogu kažem. I imaće dovoljno vremena da se oporavi. Imaće dovoljno vremena da se oporavi. Doktorka Marijana Kovačević uradila veliki posao. Bila je tu i peripetija oko njene vize, oko dolaska njenog tamo i tako dalje. Ali opet kažem, iz meča u meč ove dve nedelje je ta povreda bila sve bolja i bolja. I na kraju, ne kažem da nije smetala, ali nije pravila toliko teskobi i mogla je da odigra kako treba. Na kraju je Novak napravio ovo čudo koje je napravio. Hajde za kraj da nam malo samo kažeš o statistici. Dakle, 22 Grand Slema sada je istekao Nadal. Međutim, kada se ona tabelica uzme i pročita cela, jasno je da je statistika mnogo više na Novakovoj strani i po nekim drugim parametrima. Šta njega sada čeka? I koliko je teško, kada govorimo samo o tim brojkama, i zadržati mesto broj 1 u ovim datim okolnostima, pomenuo si američke turnire gde on, nažalost, neće moći da ide. Dakle, koliko će biti teško i zadržati to mesto broj 1, a i ovu statistiku najboljeg svih vremena? Pa neće biti ni malo lako. Uvek kažu, mada Novak se već nekoliko puta nalazi u toj situaciji, uvek kažu da je jedna stvar doći do pozicije broj 1, a neka potpuno druga i mnogo teža zadržati je. Novak je sada počeo 374. nedelju na prvoj poziciji. 377 ima Štefi
grafograf. Tako da, ako sam ja dobro računao, do 27. februara bi trebalo da je prestigne, odnosno u toj nedelji da krene 378. njegova nedelja. Alcaraz mu beži, odnosno Alcaraz iza njega nekih 300 poena. Cicipas je 800 i nešto. Cicipas da je osvojio turnir, on bi bio prvi na svetu. Tako da, mislim da do kraja februara je Novak potpuno miran, osim ako Alcaraz ne prijavi Kordobu. Ove nedelje se igraju Davis kupovi, to ne bi trebalo da se desi. Ići će u Rio i Buenos Aires, tamo brani neke bodove, tako da mislim da on matematički ne može do kraja februara da ga stigne. I Novak bi trebalo tu da prestigne Steffi Graf sa brojem nedelja na prvoj poziciji. Kada pogledamo sada, naravno, upoređujemo ga sa Nadalom i Federerom, da se vratim na onaj prvi deo priče. U svim parametrima, mada stalno volimo da pričamo o tome ko je najbolji svih vremena, sada brojke neumoljivo rade u Novakovu korist. Tu su odmah ispod Grand Slamova te nedelje, pa onda osvojeni turniri iz Master serije 1000. Tu je jači od Nadala, jači od Federera. U međusobnim okršajima je jači od njih dvojice, tako da ja pretpostavljam da će vrlo brzo da se desi i da dođe ta 23. pa onda i ko zna koja je Grand Slam titula, a Novak sa telom je neverovatan, zdravije, da onako kucnemo ovaj klirit, sve ide kako treba i mislim da može još dosta dugo da igra tenis na ovom nivou. Možda si i ostvara oni mimovi koji si vidio na društvenim mrežama, onog sedog Novaka koji drži svoj već 30. trofej na Australijan Open. Mnogo ti hvala što si bila žast. Hvala tebi. Hvala najlepše. Moj kolega Ivan Govedarica je bio među nama. Idemo mi dalje. Najava Ryanaira da će krajem februara ukinuti avioliniju Niš-Bergamo-Milano otvorila je pitanje da li će se sledeće godine, kad ističu ugovori sa aerodroma Konstantin Veliki, povući niskotarifni prevoznici, a ostati u stvari samo Air Srbija. Nacionalni avioprevoznik počeo je da leti iz Niša tek nakon što je niški aerodrom, uprkos protestima građana, predat državi u vlasništvu. Protestovali su građani Niša 2018. godine, ali bez uspeha. U martu iste godine gradsko veće donelo je odluku da prenese imovinu, osnivačka prava, sertifikate i ugovore Niškog aerodroma Konstantin Veliki Republici Srbiji. To su glasanjem potvrdili i odbornici u gradskoj skupštini. Aerodrom je predat na upravljanje Beogradu bez ikakve naknade, u trenutku kada je doživljavao vrtoglavi uspon u poslovanju, a niskotarifne kompanije otvarale nove letove ka Evropi. Obrazloženje za ovu odluku bilo je da je Niški aerodrom strateški važan za državu, da je prevazišao lokalne okvire, a grad Niš nema dovoljno para za njegov razvoj. Država je mogla da ulaže u Niški aerodrom i onda kada je on bio samo Niški. Pazite, Niš je deo Srbije, samim tim, ukoliko ulažete u Niški aerodrom, ulažete u svoju zemlju, odnosno u državu Srbiju. Aerodromi Srbije saopštili su da je u poređenju sa letnjom sezonom 2018. godine, kada je broj nedeljnih letova iz Niša bio 20, danas 38. U ovogodišnjoj letnjoj sezoni nacionalni avioprevoznik imaće 16 nedeljnih letova, pre 5 godina nula. Osim što imamo dodatne linije Air Srbije, što je po mom mišljenju verovatno bila politička odluka na nivou Republike, da nam oni ubace te linije, da nam pokažu kako evo sada je mnogo bolje, evo mi smo vam doneli nove linije. Što je moglo da se desi da je aerodrom ostao u vlasništvu grada samo da je postojala tada volja. Ali oni su prisvojili aerodrom i sad kao da bi pokazali da je sve neverovatno i fantastično, oni su uveli te nove linije za koje ne znamo koliko su isplative. Država je u amanet dobila i ugovore sa niskotarifnim Vizerom i Ryanairom, a ugovori ističu u leto 2024. godine. Pitanje je bilo u stvari šta će biti posle isteka ugovora niskotarifnim aviokompanijama u Nišu. Dakle, da li će se i koliko promeniti takse te 2024. godine, imajući u vidu da niskotarifne aviokompanije kada lete sa tih sekundarnih aerodroma u Evropi, u kojima takođe spada Niški, jednostavno prilikom povećanja taksi odlaze sa tih aerodroma. Znači, to je više neko pitanje šta će biti posle. A na to pitanje znaćemo odgovor sledeće godine. Sa aerodroma više ne leti švajcarski Swiss, a Nišlije strahuju da ne ostanu bez svih jeftinih letova, jer su karte Air Srbije i pored subvencija države znatno skuplje od irskog i mađarskog avioprevoznika. Ryanair je od 25. februara najavio ukidanje leta za Bergamo-Milano, za koji putnici tvrde da je uvek bio ispunjen do poslednjeg mesta. Ova redovna linija uspostavljena je još krajem oktobra 2016. godine.
Možda bi u toj alternativnoj, u tom ishodu drugačijem da je ostao u gradskom vlasništvu, možda bismo imali dodatne linije Ryanaira i Vizera i ne bismo opterećivali budžet Republike Srbije, imali bismo opet dobru uslugu, ali opet ne možemo to da znamo. Ono što znamo je da na Niškom aerodromu nema snimanja bez zvaničnog odobrenja aerodroma Srbije. Na upit sa svim traženim podacima koje je Niško dopisništvo Nove poslalo 26. januara, odgovor još nije stigao. Centralizacija? Ne, čini vam se. Olivera Sašek Radulović, Niš, Televizija Nova.